Czechy, Micie. Dobro. A kaka je mensur. Mensur isti. Koliko je razbio tu, šta je sve razbio? On je kažen, on tu dabe, nema platu. Ne može da otplati to što je sve razbio. Dobro, a Mina? Ko? Mina Rubaški. Katastrofa. Ona je sa mnogo muškaraca bila i sa svime spavala i on to njoj prebacuje, razumeš? To je to. Što su mi ona viče, nije, on jeste i to je to. Njega je sramota da izađe sa njom na ulicu i zato će se raziđe od nje. Isto je to Luna radila. E sad, znači, Marko oprostiti ili neće? A Marko? Ja nisam ništa loše čula za Marko. Samo ne znam što je oprašta to. Što se ne raziđe, ono Jelena je jako kulturna. Jelena Pešić. I ko je tu još ovako... Ne znam. Dobro, Dragana Mitar. Katastrofa. Ona ne dira druge, ali je... Bezobrazna sa ovim. Što ga je uzela kad ima troje dece i žene. A ona ima muža i dete. Edu. Što misliš, čekaj da kažem, što misliš na Dragana Mitar? Sve najgore. Za kurvetina teška, da je spavala sa stonjim. I? Dobro, ne dobi kakvu bolest. Čas mera menja. Ovo je muškarac, čas ona, čas onaj. Ok, a o Brendonu? Brendon je što se pravi blesa tako, inače ga dobro kultura. Aha. To se lepo izražava, ovo pristoje. A... Nije Halapi, nije. Prošle godine je bio Halapi, stanovi kod Eglada. A Zorica Marković? A Zorica je tu plaćena da komentariše, inače ona je postigla svoje u životu, ona je, ima puno pesama, ona je zvezda. A kakva je Zorica Marković tamo od Zavrzi? A ništa, nije bezobrazna, ona samo komentariše to što vidi to. Zato je tu primaju. Dobro, a kakva je, Ivana Šopić, kakva je Ivana Šopić? U, katastrof. Ma jezičeno u liku. Šopić? Da, prvo je išla, prvo je bila sa Filipom, spavala, pa onda je sa Tomovićem, Vladimirom, pa onda, ko još treći? Nemo se setim s kim je još spavala, pa sad je sa ovim, Karić je to prebacio. I kaže napolju, u Beogradu je katastrofa kakva. I? Kako je još Šopić izgleda? Kako je još Šopić izgleda? Dobro, ona nije ružna, samo što je... Ona je košarena. Dobro, a kako je gleda Bora? Bora je katastrofa. Ima jezik težak. Kako, jezik? Znaš ko je tamo najbolj? Ne, kako, jezik težak, kako? Katastrofa. Katastrofa? Da. Znaš ko je tamo najkulturniji? Ko? Samo što pije, on je film. Mhm. On nikoga ne dira, on niko... Jo, vidiš šta je ovo, neko pogledamo. Jo, kako se prebrati. Nisam čula za Boru, kako Bora priče? Ima jezičeno grozno, psuje, mrtve, žive i sve se... Samo odveže jezik, samo tuče.